Evo sa nama i Predrag Stojadinov, direktor Karate Federacije Srbije. Mladenovac je uvek bio dobar domaćin, imao je dobro takmičenje i u starijim selekcijama, odnosno seniorima, boga mi, u mlađim kategorijama, među najboljima u Srbiji. Domaćin je na prvom mestu, a rezultati vidjet ćemo danas i sutra. Pa siguran sam da će biti dobri rezultati. Ja isto koristim priliku da pohvalim Karate klub Mladenovac koji ima dugu tradiciju karate sporta, znači doajena karate sporta koji je sve ovo osmislio, gospodina Dragoslava Stojkovića, Slađanu Stojković, Aleksandra Ranisaljevića, ne mogu da zaboravim, i sve ono mlađu plejadu Marka Antića i sve one druge nosioce medalja sa evropskih i svetskog prvenstva, Jelenu Milivojčević takođe bih spomenuo. I danas evo imamo takmičenje prvenstvo Srbije za poletarce, pionire i nade, znači za mlađe uzrasne kategorije, i tu će sigurno neke mlađe kategorije takođe pokazati talenat i skrenuti pažnju na sebe. Ja im želim pre svega danas da ostvare dobre rezultate, a još više im želim da ostanu u karate sportu da bi nasledili ove takmičare o kojima sam malo pre pričao, koji su iz Mladenovca. Znači, ne bih sada pričao o ostalim nosioca medalja, zašto se nalazimo u Mladenovcu. Takođe bih se zahvalio tehničkom organizatoru Karate klubu Mladenovac, Beogradskom karate savezu i upravnom odboru i predsedniku Karate federacije Srbije, gospodinu Piperu, koji su takođe zaduženi za ovakvu vrhunsku organizaciju. Mladenovac će biti praznik karate ovoga vikenda. Danas je takmičenje u disciplini kata, sutra su borbe, znači vidite i sami koliko ima takmičara danas, bit će sigurno toliko i sutra, možda i više, tako da ne moramo brinuti za karate sport. Karate sport je dugo godina u ekspanziji, znači dugo godina u ekspanziji, bez obzira što imamo tehničke probleme što se tiče olimpijskih igara. Karate je veoma popularan kod dece i kasnije kod omladine, zato što je pre svega zbog svoje atraktivnosti popularan, a zdrav je i za kompletno je zdrav, znači pogodan je za zdravlje ljudi. Ja želim svim takmičarima danas sportske uspehe, želim im pobede, a oni koji danas ne odnesu pobede, želim im na sledećem takmičenju da ostvare dobre rezultate. Imali ste vrhunsku karijeru što se tiče karatea. Ono što mene zanima, i gospodinu Piperu sam postavio pitanje, Srbija i Jugoslavija su imali, čini mi se, u prošlosti bolje rezultate kod takmičenja u borbama nego u katama. Barem što se tiče medalja na evropskim svetskim prvenstvima. Jeste, u pravu ste. Znači, to je tačno da mi ovde na ovim prostorima posjedujemo i taj mentalitet, tako da sigurno da pogodujemo za karate sport koji je borilački sport. Karate su teška i, da kažem, tehnička disciplina. Potreban je potpuno drugi tip treninga u odnosu na borbe. Nama više pogoduje tip treninga za borbe, ali sigurno, znači, pogotovo Karate klub Mladenovac je klub koji je vrlo uspešan u obe takmičarske discipline. Tako da, teško je uopšte, malo klubova je u Srbiji i Jugoslaviji koji imaju vrhunske rezultate i u katama i u borbama. Ja se nadam da ćemo ponovo dostići, da kažemo, u katama taj neki nivo koji smo imali, da kažem, pre nekih 10-15 godina, ali sigurno i dalje smo prisutni, vrlo smo prisutni što se tiče kata, u borbama smo ostali jednako uspešni. Hvala u svakom slučaju. Hvala i vama.